Poslednjih godina uočava se porast temperature u letnjem periodu, što znatno utiče na zdravstveno stanje celokupnog stanovništva. Pravovremene preventivne mere mogu smanjiti broj obolelih i umrlih od vrućina, što znači da treba biti spreman ublažiti moguće negativne posledice po zdravlje i pravovremeno delovati. Lekari preporučuju oprez i izbegavanje direktnog izlaganja suncu u periodu od 11 do 17 časova. Poslednjih dana kada su porasle temperature, primetan je povećan broj pacijenata u službi hitne pomoći, što u ambulanti, a takođe povećan je i broj izlazaka na teren, intervencija na javnim mestima i u domovima pacijenata. Naročito je povećan broj pacijenata koji se javljaju zbog hroničnih bolesti, zbog akutnog pogoršanja hroničnih bolesti tipa astme, kardiovaskularnih bolesnika i drugih. Takođe povećan je broj ljudi koji su u starijim godinama, tako da oni jako teško podnose ove temperature, tako da noću je u poslednjih nedelju dana se udvostručio i broj izlazaka na teren i intervencija na javnom mestu. Na pitanje kako podnose visoke dnevne temperature, građani Šida su nam odgovorili. Teško, ja sam srčani bolesnik i ne znam, nekako mi udara kao bož prosti, bilo se nekad topline, ali ovo je kao da te u glavu tuče. Ja kažem da je i za zdrave teško, a ne za bolest. Upalimo klimu, auto vozimo, ja s taksi i sve. Užasno, strahovito, mislim, ne možeš se izdržati više. Dobijem gušenje samo i dobijem neku klonost i to mi je to, ali sad ću valjde kući, sad ću ti da legne. Ja idem sad na bazen tamo da se rasladim. Preporuka lekara hroničnim bolesnicima je da se pridržavaju propisane terapije, a u slučaju pogoršanog stanja da se obrate službi hitne pomoći. Iako je leto mnogima omiljeno godišnje doba, treba obratiti pažnju od štetnog UV zračenja, prilagoditi ishranu i odeću kako bismo bez većih posledica uživali u njegovim blagodetima.